Veliko interesovanje putnika za brze vozove na relaciji Beograd-Novi Sad. Karte rasprodate do kraja marta. Infrastruktura Železnice Srbije otvorila je juče novi servis za građane za primedbe i za prijavu problema na toj pruzi. Kako je saopšteno, cilj servisa je da se održi i očuva najviši kvalitet usluga, uređenost i izgled železničkih objekata, stanje železničke infrastrukture i udobnost i komfor putovanja vozovima brzinom i od 200 km na sat. E sad, pitanje je broj jedan za sve one koji ne veruju u voz u Srbiji, jeste da li i dalje taj red vožnje se održava, da li ima primedbi putnika, zašto stanica u Novom Beogradu nije u funkciji do 27. marta, gde se to još u Srbiji izvode radovi na železničkoj infrastrukturi, koliko je laganih, takozvanih laganih vožnji. U gostima ovoga jutra je Nenad Stanisavljević iz Infrastruktura Železnice Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Bolje vas našao. Dakle, ajde da krenemo od priče o onom starom vozu i staroj pruzi Beograd-Novi Sad. Dakle, do pre tri godine, do kad je postojala, samo mi recite koliko je putnika na dnevnom nivou bilo na toj relaciji? Pa, pre svega, interesovanje putnika i tada za železnicu jeste postojalo. Međutim, železnica je tu gubila praktično konkurenciju sa drumom i sa automobilima i sa autobusima, jer je voz tada, znači to pre tri godine, između Beograda i Novog Sada putovao po redu vožnje negde oko sati 40 minuta. Međutim, to je najčešće u praksi bilo dva sata, jer smo bili prinuđeni da uvodimo upravo te lagane vožnje o kojima ste malo pre govorili, gde su vozovi išli brzinom od 10-20 km na sat. Nije postojao ni siguran red vožnje. Vozovi su se otkazivali i to je u stvari bio onako vrhunac nekog gubitka poverenja kod putnika. Jer kad vi imate voz koji ne ide po redu vožnje, kad se ne zna da li će krenuti, ako krene, za koliko će stići, jednostavno smo došli u situaciju da je pored toga što je po ceni taj voz bio konkurentan drugim prevoznicima, putnici su odlazili, napuštali železnicu, jednostavno tu nije bilo previše putnika. Jeste se vi, koliko dugo ste u ovom poslu? Na železnici 30 godina. Da, i nije bilo tako kad ste došli u preduzeće. A onda mi se čini da se polako urušavala železnica u Srbiji. Uopšte, imidžno više voz nije što je bio nekada. Pa nikada železnica u državi do poslednjih 6-7-8 godina nije bila prioritet državni. Znači, nikada železnica nije uspela da se sistemski izbori za svoj položaj, da modernizacija železnice bude ne samo stvar železnice i železničara, nego da bude stvar države. A zašto? Jel možete to da objasnite? Jer je nelogično, ceo zapad počiva na tome. Vi kad kažete, ajde, idemo iz Londona do Pariza, jel tako, idete čas posla vozom? Tako je, ali to su sve države, evropske države i evropske železnice koje jako dugo, strateški su se opredelile da ulažu u železnicu i to traje decenijama. Pratimo i mi komentare kao sad je u Srbiji uspeh što vozovi idu 200 na sat, a u Evropi već idu 300, 400, 500. Da, ali te evropske železnice i svetske železnice decenijama ulažu u železnicu. Kod nas tih ulaganja praktično nije bilo. Do pre 7-8 godina prosečno vreme putovanja na prugama u Srbiji bilo je svega 40 km na sat. Nikakvih ulaganja nije bilo. Mi danas imamo na nekim prugama u Srbiji pruge koje nisu po 100 godina zamenjene. Vek trajanja jedne pruge je 25 godina. Znači, te pruge su 4 puta sebe. Ali zašto? Zašto? Zato što železnički projekti su ogromni, jako puno koštaju i mnogo dugo traju. Znači, evo, pruga za velike brzine se gradila 4,5 godine. To je dug vremenski period za svaku državu i ogromna sredstva treba ulagati. Treba uložiti, evo, samo u prugu Beograd-Novi Sad, u modernizaciju ove deonice brze pruge, uloženo je preko milijardu dolara. Znači, ogromna sredstva je potrebno da se ulože i država mora da bude jaka, stabilna i finansijski dovoljno moćna da izdrži takve projekte. Jer svuda u svetu je pravilo koliko vam je jaka železnica, toliko je jaka država i obrnuto. Sad imamo situaciju da je ovakva železnica kako smo izgradili na
deonici od Beograda do Novog Sada, u stvari prava slika moderne, savremene i moćne države i ono što je najbitnije finansijski izuzetno jake da sve to može da izdrži. Zato što moram tu da iz interesa železnice objasnim. Dogo je jednostavnije neki put u lokalu. Ne kažem da je to jednostavno, ali lakše jeftinije se i brže i jeftinije završi neki put u lokalu, u lokalnoj samoupravi, nego što se gradi pruga koja košta od milijardu dolara i koja traje 4,5 godine. I očigledno su decenijama svi bežali od takvih projekata, jer jednostavno nisu hteli da se uhvate u koštac sa takvim rizičnim projektom koji uvek kroz istoriju je modernizacija železnice, izgradnja novih pruga uvek je kroz istoriju nosila sa sobom i velike otpore u javnosti i velike dileme da li to treba, ne treba. Tako je bilo i kada su prve pruge građene, tako je bilo i kada je građena barska pruga i kada je elektrifikacija pruga počinjala u Srbiji iz 60. godina. Tako je bilo i sada, kada je prvi put pomenuta uopšte ideja o prugama za velike brzine kroz Srbiju, a moram da kažem da je tu predsednik Vučić zaista vizionarski to procenio, je da je vrlo mali broj ljudi verovao u tu ideju da će uopšte Srbija doživjeti da ima ovakve pruge. Bilo je potrebno vremena i vremena prvo da se pripremi dokumentacija, da se sve to zaokruži, da se obezbede ogromna finansijska sredstva i da se dođe do realizacije. I moram da napomenem kada govorim o dokumentaciji, to je ono što se ne vidi. Sve dozvole koje su bile neophodne za ovu brzu prugu su dobijene. Za svaki podsistem te brze pruge i upotrebna dozvola i nostrifikaciono telo međunarodno koje je nadgledalo radove i nadzorni organ, svi su dali pozitivne preporuke, pozitivne ocene. To je ono što se ne vidi. Ali je sve to bilo neophodno da se uključi u realizaciju čitavog projekta da bi ta brza pruga dobila ovaj oblik i ovaj nivo kvaliteta usluge kakav imamo danas. Dobro. I sad mi recite, dakle, zahvaljujući političkoj volji, koliko ja razumem, je napravljeno nešto što je dobro za jedno državno preduzeće koje bi trebalo, neko će tako posmatrati, da bude samoodrživo, je li tako? Dakle, vi imate preduzeće koje naplaćuje svoje usluge. Da li, s obzirom da tako nije bilo do sada kada je reč o železnicama Srbije, a pod tim smatram infrastrukture i Srbija voz, dakle da ne pričamo o tome, da ne pričamo o tome da su to odvojena preduzeća, to je jedan biznis. Da li je to biznis koji kada se političkom voljom dovede do modernizacije, može da bude samoodrživ? Ili će vam biti potrebna i politička volja za funkcionisanje tog biznis. Pre svega politička volja i finansijska sredstva. Znači jedno i drugo. To je povezano jedno i drugo. Nema železničkog sistema u Evropi i u svetu koji je samoodrživ. Nijedna železnica nije železnica koja funkcioniše. Bilo da je reč, sad govorimo isključivo o infrastrukturnim kompanijama u Evropi i u svetu. Nijedna od tih kompanija nije samoodrživa i ovakvi projekti se ne mogu posmatrati da li će se oni kroz nadoknadu za pristup infrastrukturi države ili železnici isplatiti ili ne. A kako je to moguće? Zato što železnica ima puno sekundarnih benefita, puno sekundarnog značaja koji baš i nije tako jednostavno izraziti kroz taj prihod. Hoćete da kažete da nigde u Evropi ne može železnica da živi sama od prodaje karata? Tako je. Od prodaje karata, to je sad deo same prodaje karata i prevoznici kod nas u ovoj situaciji Srbija voz, može da neku svoju komercijalnu politiku vodi, ali u svakom slučaju... Vi pričate samo o šinama, o prugama, o struje, o svemu. Sada pričam i o Srbija vozu. I o Srbija vozu kao kompaniji zaduženoj za prevoz putnika. Uvek dotira država delimično kroz subvencije, kroz obavezu javnog prevoza, određena sredstva kompanijama za prevoz putnika. U ovom slučaju, za sada, pošto je Srbija voz jedini prevoznik, Srbija vozu kao jedinoj kompaniji. A može da se i u Evropi postoje privatnici koji se bave tim biznisom? Postoje privatnici koji se bave tim biznisom. Oni donekle uspevaju da funkcionišu na komercijalnim osnovama, na prihodovnim osnovama. Uglavnom funkcionišu na manjim relacijama, ali oni ostvaraju onda prihodi ne samo od transportne usluge, nego od svih onih pratećih sadržaja koje mogu da ponude.
ponude i to je, moram da priznam, čak i tamo gde je bilo pokušaja da se potpuno privatizuje taj putnički železnički saobraćaj, vrlo brzo su se tražila i nalazi rješenja da se tom putničkom saobraćaju na neki način pomogne. Zašto vas to pitam? Danas znamo da možemo da imamo promotivnu cenu karte kada država to odredi. I imamo situaciju da je na relaciji Beograd-Novi Sad, barem ako pogledate sajt, da je sve rasprodato do kraja marta. Dakle, nema više karata. Je li to sad, kako to objašnjavate? Je li to zaista potreba tolika ljudi koji su čekali na dnevnom nivou da imate nekoliko vozova kojima možete da odete od Novog Sada i da se vratite, ili ovo neka radoznalost? Pa evo ovako, znači svakog dana, evo govorimo o jučerašnjem danu kada je uspostavljen redovan putnički železnički saobraćaj ovom brzom prugom između Beograda i Novog Sada, mi smo imali 7 direktnih vozova, direktan voz Soko koji saobraća, znači trenutno nestaje nigde, imali smo još 9 vozova, odnosno 9 polazaka koji staju u svim stanicama. Svi vozovi su bili rasprodati i ono što je interesantno, za neke vozove se toliko tražila karta više. Ja kažem, juče je u železničkoj stanici Beograd centar zaista izgledalo kao pred neku veliku fudbalsku utakmicu ili pred neki koncert. Mislim da su čak i železničari negde bili u čudu šta se to dogodilo i kakva je to reakcija javnosti i putnika bila na to. A juče je čak Srbija voz morao da uvede u saobraćaj u jednom trenutku i drugu kompoziciju, pa da u jednom terminu 2 voza krenu da bi se zadovoljile sve potrebe putnika. Prvo, to jeste radoznalost ljudi. Drugo, ovo jeste, mislim da mi svi još uvijek nismo svesni koliki je ovo iskorak i u saobraćajnom i tehničko-tehnološkom smislu, ne samo za železnicu, nego i za državu. Znači, za sada postoji kod ljudi interesovanje, radoznalost da vide kako to izgleda, kako to funkcioniše, da provere da li sve funkcioniše. Upravo je to bila svrha promotivne cene karte od 300 dinara. Da se kod ljudi vrati poverenje u železnicu i da se kod njih probudi interesovanje da nastave da koriste železnicu. Jer ako ste pre samo 3 ili 4 godine imali vozove koji za Novi Sad idu ili ne idu, kako su to mnogi govorili, upravo danas je izuzetno otkazana. To se događalo malte ne svaki dan. Izuzetno je otkazan putnički voz. To je bila naša realnost, to je bila naša situacija. I ljudi su napustili železnicu. Promotivna cena karte treba da im vrati poverenje i činjenica je da se to i događa. Dođete da vidite, stvarno je tako kao što smo obećali, jel? Stvarno je tako, taj voz zaista ide 33 minuta, zaista je kvalitetna usluga, zaista nema problema, zaista su je ljubazno osoblje i u stanicama i u samom vozu. Koliko je putnika preveze jedan voz? Kapacitet jedne garniture je oko 250 putnika. A to je dosta. To je veliki broj ljudi za jedan dan. I ono što je jako bitno, znači, u svim tim mestima, sad govorim i o samom Sokolu kao vozu koji direktno saobraća, ali i o svim usputnim mestima, svuda su železničke stanice rekonstruisane. Znači, kompletno nije to samo pruženo putnicima brza pruga i brzi voz. Kompletno je promenjen imidž srpske železnice na ove relacije od Beograda do Novog Sada, jer osim nove pruge, kontaktne mreže, osim izuzetno lepog, udobnog, konfornog i kvalitetnog voza koji ide brzinom od 200 km na sat, sređene su i sve železničke stanice. Mi smo imali železničku stanicu u Novom Sadu koja je izgrađena 1964. godine. To je skoro 50 i nešto godina. Ona nijednom nije bila rekonstruisana. E sad ja uvek pravim poređenje. Zamislite vi svoj dom koji ne okrečite 10, 20 ili 30 godina, na što on izgleda. Nije bila ni okrečena. Bukvalno skoro možda je negde neka rupa zalepljena bila ili zakrpljena. Danas u Novom Sadu ljudi dolaze da vide, dolaze da prošetaju kroz železničku stanicu. E, to je promjena imidža železnice, to je nešto novo što smo doneli. Ali imate veliki zadatak, dakle, da ne izneverite novodobijeno poverenje sada. U smislu, kad kažem da izneverite, da se tako nešto više nikada ne desi kada je reč o železnicama Srbije, ono što se desilo u prethodne 2 decenije. I veliko poverenje, i veliko zadovoljstvo, i velika odgovornost, ne samo da sačuvamo ovo i da se to ne ponovi, nego i da nastavimo dalje. Znači, mi već dalje krećemo od Novog Sada ka Subotici sa izgradnjom brze pruge i to je već nova deonica gde sada već imamo ozbiljna iskustva kako treba, kako to treba da se odradi, da funkcioniše i da sve to ide kvalitetno. I pričat ćemo o tome, nego me samo interesuje taj, da kad kažete jedna kompozicija ide bez
i kakvog stajanja na ostalim stanicama. Druga kompozicija, kada se staje, to je sve ukupno, recite mi koliko stajanja i koliko traje ta vožnja. Ova jedna, Soko 33, koliko sam shvatio? Soko ide 33 minuta i nestaje nigde. Moram kod Sokola samo da kažem da će vrlo brzo, tamo od 28. marta, stajati i u železničkoj stanici Novi Beograd, gde se izvode neki tehnički radovi u vezi sa nekim komercijalnim pratećim sadržajima, ali znači ne utiče na funkcionisanje saobraćaja, na bezbednost saobraćaja, na brzinu vozova, ali ta stanica još uvek nije u funkciji dok se ti radovi ne završe. Kada ti radovi budu gotovi, i tu će stajati Soko i to će produžavati vreme putovanja za minut, dva, do onih 36 projektovanih minuta po redu vožnje kada staje u toj stanici. To je od 27. marta. Do 27. marta, odnosno od 28. marta bi trebalo da ta stanica funkcioniše. Ovaj drugi voz putuje 55-56 minuta i staje u svim stanicama, osim u Novom Beogradu, znači to su i Tošin Bunar, i Nova stajalište, znači Altina kao novo stajalište, Zemun, Zemun Polje, Batajnica, Stara Pazova, Nova Pazova, Inđija, Beška, Sremski Karlovci, Petrova, Radin, Novi Sad. Mislim da nijednu stanicu nisam preskočio. Recite mi, je li ima primetbi? Ajde, hvalili smo vas. Sad mi recite, je li ima primetbi? Ima na društvenim mrežama te pravopisne greške koje su se pojavile kada je reč o tom vozu koji nestaje. Jeste, dogodio se taj propust. Da, ba dobro, to je na nivou društvenih mreža i Twittera i nije sporno da takve greške ne treba da se... I ako nam je to najveća primetba u ovom trenutku, onda možemo biti više nego zadovoljni funkcionisanjem celog sistema. Naravno, nije to opravdanje za tu grešku, dogodilo se. Dobro, naravno da nije. Ali recite mi, na šta se žale one koji imaju primetbe? Ova linija koju ste otvorili za pritužbe, je li stiglo nešto? Jeste, i to je iznenađujuće. Već prvog dana su počeli da stižu komentari, ima dosta pohvala. A najveći broj komentara se odnosio na konkretne potrebe za eventualnim promenama reda vožnje, prilagođavanjima reda vožnje, ljudi koji rade u Novom Sadu. I to znači da je ovo u stvari linija Beograd-Novi Sad u potpunosti pogodila svoju svrhu. Neko ko radi u Novom Sadu od 7 sati, da li ima odgovarajući voz iz Beograda, pa da li to vrijeme može... Kada ide prvi voz? Prvi voz ide u 5:50 sati iz Beograda. E sad, svi bi koristili taj voz koji nigde nestaje, jer on zaista pruža velike mogućnosti da se brzo stigne. Različito, 80-90%, čak to ne mogu da kažem da su bile ni primetbe, nego više pitanja ili komentari. Može li da se koriguje taj red vožnje u zavisnosti od toga, od radnog vremena, firmi, konkretnih ljudi? Pa dobro, to su važne stvari koje će vama sigurno pomoći u budućnosti, u planiranju. Već tokom današnjih dana će se analizirati, sagledati tamo gde ima mogućnosti i gde ima, ne mogu da kažem, opravdu osnovu. Možete tu drugu kompoziciju da uvedete. Treba napraviti taj grafikon saobraćaja vozova. Pokušat ćemo u svakom slučaju da što većem broju ljudi izađemo u susret da nađemo odgovarajuća rešenja, jer to i jeste svrha uvođenja ove linije. Koliko će koštati cena karte? To je još uvek Srbija Voz kao kompanija koja je zadužena za komercijalnu prodaju karata nakon ovog promotivnog perioda, još uvek nisu saopštili, i to će oni saopštiti kada budu. A što? Šta mislite? Ja mislim da se prati još uvek ovaj period promotivnog korišćenja, da se vidi da li je postignut efekat koji se očekivao. A to je povratak putnika na železnicu, povećano interesovanje. I što se više putnika vrati, pretpostavljam, to će biti manja cena karte u budućnosti, jel? To ćemo vidjeti. A recite mi, dobro, možda to i nije za vas pitanje, ali jel se planiraju mesečne karte kao za gradski prevoz? Jel postoji mogućnost za one ljude koji zaista koriste voz, koji rade na relaciji Beograd-Novi Sad, da uzmu neku mesečnu kartu i samim tim da imaju... Kolege iz Srbije Voza su sada dobile ovaj promotivni period do 30. aprila da pripreme sve te eventualne komercijalne povlastice i da se sa time pojave pred javnošću. Ja sam ubeđen da će oni naći načina da izađu u susret putnicima. Ima dosta zamerki na temu prokopa, odnosno na temu te stanice, kako ona izgleda, kako nije mnogo pristupačna, ajde tako da kažemo. Neko će reći, pa dobro, nije planirano dovoljno autobuskih linija, odnosno dovoljno gradskog saobraćaja koji stiže do Prokopa.
Je li to sasvim tačno? Evo ovako, znači, ti komentari u vezi prokopa, da ja sam ubeđen da dolaze od ljudi koji vozom je ne putuju. Nažalost ili na sreću, siguran sam, jer i ja lično i kolege iz infrastrukture železnice i generalni direktor naš, gospodin Šurlan, praktično smo zadnjih meseci svakoga dana bili u železničkoj stanici Beograd centar u Prokopu i pričali sa ljudima, upravo da bi sakupili sve utiske da vidimo šta treba popraviti, šta treba unaprediti. Niko nam nije rekao da ne može da nađe Prokop, da ne može da se snađe i da ne zna gde je Beograd centar. Ono što u ovom trenutku zaista nedostaje Beograd centru kao glavnoj železničkoj stanici, to je stanična zgrada i to će se u narednom periodu rešavati. Potrebno je da infrastruktura železnice Srbije najpre završi radove na proširenju one famozne ploče na koti 105, to je ona ploča iznad perona, iznad koloseka, kad se ta ploča proširi da se dodaju još dva koloseka, jer ljude zaista čudi ponekad kad siđu u Prokop, u Beograd centar i vide da je prvi kolosek na koji nalete zapravo deseti. To je zato što s druge strane treba da se postave prvi i drugi kolosek, to je oba su dužine od po 500 metara, to su aktivnosti koje predstoje i nakon toga se kreće sa izgradnjom stanične zgrade. Šta znači nakon toga? Dakle, šta je plan? Kada bi trebalo da imamo gotov Prokop? Gotov Prokop, to bi trebalo, ja sad nisam siguran tačno, ali na primjer u narednih godinu ili dve bi trebalo da... Da bude završeno sa sve zgradom, ja? Ja se nadam sa sve zgradom, da. Dobro, pa dobro, to je važno da se kaže zato što... Ali ponavljam opet, ja mislim da ima dosta kritika kad kažemo primedbi, upravo je na temu Prokopa. Izgradnja stanične zgrade ni na koji način u ovom trenutku ne utiče na funkcionisanje voza. Pa dobro, ali utiče na sveopšti utice. Utiče možda na izgled tog prostora. Dobro. Izvinjavam se, znači upravo činjenica da su juče toliko bili puni vozovi, znači da su svi ti ljudi jako dobro znali gde je Prokop, jako dobro došli do Beograd centra i znali da odatle kreću vozovi i kako da dođu i kako da stignu. Jel ste računali danas prosječnu brzinu vozova na prugama Srbije? Ta prosječna brzina se, isključujući ovih 200, nije se previše menjala, jer treba još mnogo pruga rekonstruisati i urediti. Mi zaista jesmo, kao infrastruktura železnice, ponavljamo opet uz pomoć i ministarstva i države, preko 500-600 km pruga rekonstruisali. Ali mnogo je pruga u Srbiji, tek nam predstoje najzahtevniji radovi od Novog Sada ka Subotici i od Beograda ka Nišu i oba dole kraka ka Dimitrovgradu i Preševu i Barska pruga. Sve su to pravci koji nas tek čekaju u narednih nekoliko godina i gde tek predstoje ozbiljni i vrlo obimni i ogromni radovi. Tek posle toga ćemo moći da govorimo o tome koliko je zaista ta prosečna brzina povećana. Naravno i danas ima pruga gde imamo i lagane vožnje, gde vozovi dugo putuju. Ali šta je praksa pokazala? Pre nego što je završena brza pruga, imali smo deonicu od Beograda do Valjeva, koja je, odnosno od Resnika do Valjeva na Barskoj pruzi, koja je rekonstruisana iz ruskog kredita, gde su novi vozovi i nova pruga omogućili da se centar Beograda, centar Valjeva stigne za nekih sati 15 minuta. Potpuno su putnici preuzeti drumskom saobraćaju na toj relaciji i taj voz zaista ide u minut tačno svakoga dana i sad već mi imamo ljude koji žive u Valjevu, rade u Beogradu. Takva je slična situacija i sa Vršcem. Nadamo se da ćemo za 3-4 godine imati mnogo više takvih pravaca u Srbiji. Da, mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala što ste došli. Nadam se da nam neće biti toliko velika stvar što nam vozovi nekasne i idu na vreme. Potpuno smo obrnuli situaciju.